Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu vikendicu. Danas vam obećavamo dosta lepe i inspirativne priče, s obzirom da su nam i takvi gosti koji će nam se ovde svakog časa pridružiti. Jedan veliki glumac, pre svega motivacioni trener, ovde će biti danas sa nama. Čućemo na koji način možemo sebe, ajde uslovno rečeno da kažem, naterati da razmišljamo pozitivno i da to uopšte nije baš tako ni teško. Takođe, mlade fudbalerke fudbalskog kluba Radnički pridružit će nam se u studiju, a najavit ćemo i dva lepa događaja koja nas očekuju narednog vikenda u našem gradu, to su Noć istraživača i ZR Biznet, sajam privrede. Dosta zanimljivih reportaža sa terena i ovoga puta, moje kolege bile su vredne. Sada gledamo kratak pregled onoga što sledi. Sad nisam potpuno sigurna da li moj gost više motiviše ili inspiriše. Znate ga kao glumca, umeđu vremenu postao je jedan od best-selling autora na ovim prostorima, takođe poslednjih godina uspešno radi kao motivacioni trener i to po licenciji Louise Hay pod nazivom Heal Your Life. Moj gost, na moje veliko zadovoljstvo, Siniša Ubović. Siniša, dobrodošao u Vikindicu. Pa, hvala, bolje te našao, hvala na ovoj divnoj najavi, a pogotovo na tome što si rekla motivacioni trener, zato što nismo o tome ni razgovarali, ali mi je drago što si baš taj termin upotrebila, jer to je nešto što nekako ja shvatam kao neki svoj novi put upravo. Ja sam se trudila nekako da sažmem sve u ovoj najavi, ali ima toga još. Ima dosta. Po meni negde ti si bukvalno i master pozitivnog razmišljanja, negde čini mi se da je to tvoj životni stil postao, ali tako? Pa tako je, tako je. Ne možete, kad radite bilo koju stvar i kada negde radite iz srca, onda se to nekako samo po sebi valjda i širi i pronalazi put. Ja uopšte nisam ni razmišljao da ću jednog dana uopšte da krenem ovim putem, da predajem, da motivišem ljude. Ja sam to radio sa scene kroz glumu i mislio sam da je to taj put, ali nekako put se otvori onog trenutka kada se vi konektujete sa nečim što jeste pravo i kada je to istina vaša, onda ona pronađe sama svoj put, vaše je samo da se prepustite i da kažete pa dobro, ako mi sad život otvara ove kanale, ajde da vidim šta se tu sada dešava. Ali zanima me, koji je to bio moment kada si ti primetio, verovatno da nešto ti nije štimalo, nisi bio zadovoljan tvojim tadašnjim životom, tada isključivo glumačkim, da? Kada si pomislio, ja moram nešto da promenim, ja ne mogu dalje ovako. Da. Je li bila takva situacija? Bila je takva situacija, ali te situacije su se meni dešavale često u životu. Ja sam svako malo posle 2-3 godine bivao negde nešto nezadovoljan, pa nešto bih da promenim i onda promenim, nešto presečem, pa onda nešto novo pokrenem, ali taj glumački moj put je neprestano išao. Iz jednog pozorišta sam prelazio u drugi, pa kad mi dosadi tu, pa ajde možda nešto novo. Onda sam ušao u jedan privatni biznis, opet iz potrebe da nešto suštinski promenim u svom životu, ali ni to nije dalo rezultate. I onda kada se sve to nekako nagomilalo, onda je baš došao taj jedan prelomni trenutak kada više nisam video nikakav smisao u svom životu. S tog aspekta da negde sve što mi se dešavalo delovalo je kao neka osrednjost i neko taborenje iz kog s vremena na vreme vi malo nešto zasijate, malo zablistate, ali suštinski bude kratkotrajno i ne daje to osjećanje ispunjenosti i da kažete pa ovaj život stvarno ima smisao. Gluma koju sam želeo da studiram i koju sam se posvetio, zaista to je
taj aspekt i živim to baš tako kako želim. Ne, kako želim, nije tako bilo. Prosto je bilo vrlo, vrlo, vrlo prosečno, vrlo nezanimljivo, suštinski neinspirativno i logično je onda da u jednom trenutku se desi neki lom. I pitaju ljudi često kada radim sa njima, da li mora da mi se desi nešto mnogo strašno da bih se pokrenuo. Pa ne mora da se desi strašno, ali ako se ne desi neki prelom u životu, mi nemamo ni razlog da krenemo nekim novim putem. Znači, potrebno je nešto da nas prodrma. I da osetimo neko nezadovoljstvo, pretpostavljam. Pa da osetimo, da bismo videli, aha, pa da, to nije to. To nije to, ajde da vidim šta bi to bilo. I život nama šalje. To je meni vrlo, vrlo zanimljivo. Nekako sam do tog zaključka došao vrlo kroz lično iskustvo, ali zaista život nam s vremena na vreme šalje upravo te prilike. Život često umjesto nas uradi nešto na što se mi sami ne bismo odlučili. Imate mnoge ljude koji su nezadovoljni na svom radnom mestu. I žive, rade, nezadovoljni su platom, ne stižu na vreme primanja, nezadovoljni su, prosto ništa u njima ne budi taj posao. Ali drže se toga, tu su i misle da je to nepromenljivo. I onda se desi... A kako hrabriti te ljude? Ne, ali htio sam nešto drugo prvo da kažem, a to je da onda život uredi. Onda život uredi, aha, evo sad više nemaš taj posao. I onda kažem, šta sad da radim? Ostao sam bez posla. A u stvari sam sve vreme, godinama sam u stvari bio protiv tog posla, bio sam nezadovoljan. Najružnije reči sam izgovarao i vezano i za posao, i za možda i za kolege, i za sve ono što se dešava. I jednostavno, kada se te stvari dese, ovo pitanje koje si potrebno, kada se te stvari dese, da tada se setimo, da se zaista setimo, pa ja stvarno nisam bio zadovoljan tu. Pa možda je ovo nova prilika za mene. Ako usvojimo taj koncept života, onda je sve u životu nova i bolja prilika. Ukoliko se uplašimo od promjene koja dolazi, najverovatnije da će nam biti i dalje loše, i da ćemo opet igrati nekako na malo, na sitno, vraćat ćemo se u tu neku svoju mišiju rupu i iz nje posmatrati svet. Međutim, zadatak nije da iz nekog prikrajka posmatramo život, nego da se uključimo u život i da kažem, aha, pa evo, sad mi je život ponudio ovo. Šta mogu iz ovoga da naučim? Ako pogledate ljude koji su, a ovi prostori su stvarno pretrpeli neverovatne promjene, mnogi su ostali i bez posla i bez krova nad glavom i zaista je strašno kroz što su ljudi prolazili. Ali isto tako imate primjere unutar tih grupa, ljudi koji su to iskoristili kao neku svoju šansu i rekli, pa čekaj, šta sam ja to voleo da radim nekada? U čemu sam zaista uživao? Krenuli su na taj način da negde funkcionišu. Imate mnogo mladih ljudi koji su otišli iz velikih gradova i shvatili da žele da se posvete nekom drugačijem životu, da žele da budu na zemlji, da žele da rade neke, da budu u kontaktu sa prirodom. A iz te unutarnje njihove potrebe da njima bude bolje, izrodilo se to da su nikla etno sela, da sada mnogi ljudi iz gradova odlaze u ta etno sela za vikend, da tamo se provedu, da budu... Znači, postoje mnogi načini kako mi možemo u stvari da... Samo je pitanje šta mi želimo od života, u čemu mi to uživamo. Ako bi se bar s vremena na vreme zapitali šta bi mi prijalo, u čemu bih ja to uživao, siguran sam da bi mnogo više imali prilike da nam to bude. Pozitivnog razmišljanja. Pa jeste, da. Tako, ali složit ćeš se nekada, kada se ljudima desi nešto loše, da ne kažem čak i neka tragedija, teško je da u tom trenutku oni kažu, ma da, super, proći će ovo, mora da ima nešto dobro u svemu tome, na tome treba da se radi. Tako je. Pa zaista je, zamislite, sad izgubite nekoga ko vam je jako drag i kažete mora da ima nešto dobro u ovome. Pa šta može da bude... Zaista ne može ništa dobro da bude u tome, ali ono što možemo da uradimo i što je prvo važno da shvatimo, da u tom trenutku pozitivno razmišljanje može da bude kontraproduktivno. Ako vam neko govori misli, pa kako sad, budi srećan što si ostao bez nečega, nije suština u tome. Suština je tada kada se dešava nešto što je upravo tako, što u nama izazove tugu, tada je važno da damo sebi dozvolu i da odbolujemo, i da otplačemo, i da otpatimo. Jer jedino tako možemo da idemo dalje. Ako to zatrpamo, ako zato što nam kažu da moramo pozitivno da mislimo, mi tada počnemo da bukvalno lažemo i zavaravamo sebe, mi ćemo tada biti još zbunjeniji i onda će u jednom trenutku opet
taj bol koji se negde deponovao unutar nas, opet tražiti način da se, da se ispolji. Da li u vidu bolesti ili u vidu nečeg drugog. Prema tome, važno je da osvestimo svoja osjećanja. Da osvestimo kako se osjećamo. I da kažemo sebi, pa dobro, u redu je, sad sam tužan. I kad pitate ljude kako su, retko ko ume da, i da definiše kako se osjeća, pa osjetimo svoje osjećanja. Dajmo sebi dozvolu i da otpatimo, i da otplačemo, da odbolujemo. I onda kada to prođe, tada smo spremni za novi, za neki novi, drugačiji pogled. Tada menjamo pogled, ne zato što je mnogo lepo misliti pozitivno, pa sad svi pričaju da treba pozitivno smisliti, pa ajde i ja to da radim. Ne, nego zato što zaista kada prođe taj jedan period patnje i bola, tada treba da kažemo sebi, ok, ali šta sada mogu da uradim da, da polako vratim mir u svoj život? Ako sebe počnemo da na taj način posmatramo, bit će nam mnogo lakše da se nosimo sa svim životnim izazovima. Sve je proces. Dakle. Sve je uvek proces i traje. Traje. Koliko je trajao tvoj proces transformacije, da kažemo, od Siniše koji je tada bio samo glumac do Siniše danas? Negde sam imala prilike i da pročitam, da je bilo je nekih anegdota zanimljivih kako su te ljudi posmatrali, odnosno kako si ti išao ulicom i sam sebi naglas govorio da je sve dobro i da je sve u redu, ali si se pritom osvrtao da vidiš da te neko ne sluša. Pa taj proces je, taj proces te promene koje je krenula 2009. godine, imam utisak da i dalje traje. Nekako ja svaki dan, evo sad u razgovoru ovde, pred početak emisije, pa opet nešto novo i čuješ i nešto novo vidiš i doživiš. Taj proces je počeo i on traje i dokle god traje, dobro je. Zato što je svaki dan prilika da nekako nešto novo i naučimo i da nešto novo prevaziđemo. Ja sam krenuo te stvari da koristim onako štreberski, jer ja u trenutku kada mi se desilo, sve to što mi se desilo, kada sam se razboleo, kada nisam mogao danima iz kreveta da ustanem, kada me je celo telo bolelo, danas znam, od nezadovoljstva zbog života koji gotovo da nisam ni živeo, ja sam onda jedini izlaz video u tome nečemu što sam tada pročitao. Aha, pa ja treba da promenim malo svoj način razmišljanja. Aha, pa ajde da malo zamišljam kakav ja to stvarno... Mnogo mi je teško uopšte bilo da zamislim šta ja želim. Pa to je bilo najteže šta ja želim. Zato što sam ja mnogo bolje znao šta ne želim u tom trenutku i čega mi je dosta. Ali kad treba da zamislim nešto bolje, odmah se celo telo grči. Kao da ne možemo ni da poverujemo da može da bude bolje. Ali sam rekao da ću se, idem sada i sada ću to da vežbam. I onda sam krenuo da govorim sebi neke drugačije rečenice. Krenuo sam da izgovaram šta bi ja to želeo. Krenuo sam da uveče pred spavanje legnem i nekoliko minuta zamišljam neku idealnu sliku svog života. I to je bio zaista jedan fantastičan proces koji je otvarao neke nove procese. Onda mi dođe pod ruke neka knjiga pa kaže tamo nešto 40 dana radite, ne znam ja. Pa ja radim 40 dana. Sve sam radio što sam mogao da uradim i zašto mi nije bilo potrebno niti novac, niti... Znači samo je bila potrebna moja volja. I često mi je delovalo, joj, danas mi se baš to ništa ne radi, ali kaže čekaj, Jesi se odlučio? Ajde sada, nastavi dalje. Sam sam sebe bodrio, sam sam sebe motivisao, sam sam sebe inspirisao i danas mi je drago zbog toga. Zato što da nije bilo toga, ja verovatno danas ne bih sa tolikom verom i sigurnošću prenosio ljudima da je zaista moguće. Da je zaista moguće, ali je samo važno da... Ja uradim nešto, ne da neko drugi, ne verujem u to da iko bilo šta za mene može da uradi, ne znači pomoći će mi nekad neko, uradit će neko nešto umjesto mene ili će da mi napravi neki kontakt ili će da me dovede, ali suštinski ako ja sam sa sobom nisam dobro, ja ću u svemu što mi se dešava uvek nalaziti ono što ne valja. A hajde da vidimo da kako bi to bilo da u svemu što nam se dešava vidimo šta je to, šta može iz toga dobro da izađe. Kad taj koncept usvojimo, onda život postaje mnogo lakši i onda život više nije borba, na šta smo mi naučili, naročito na ovim prostorima, i to smo imali i u iskustvu. Hajde da uhvatimo koncept u kom je život jedna igra, možda ne znamo baš sva pravila, ali znamo da, aha, ako povučem ovaj potez koji mi je do sad uvek vodio na ovu stranu koja mi se ne dopada, pa dobro, onda to nije potez koji mi treba. Hajde da promenim taktiku.
i to je nešto što svako mora pojedinačno da uradi. Siniša, rekao si malo čas, taj proces negde još uvek traje. Mm-hmm. Svaki dan i saznaš nešto novo između ostalog i o sebi, a jedva sam čekala da te pitam s obzirom da jedna od tvojih knjiga nosi naziv 100% ja. Mm-hmm. I zanima me da li si ti sebe 100% upoznao? Znaš ko si 100%? To je fenomenalno pitanje. Moja jedna draga prijateljica me je pitala, pa Siniša, kako sad ja da znam da je to, da sam ja baš 100% ja? I mene to jako zanima. Da li sam ja sad stvarno 100%, a da li si ti stvarno 100% ti? Suština jeste da idemo ka tome da spoznamo, poznamo sebe. Zato sam i napisao 100% ja, ali 100% ja za mene znači 100% prihvatanje odgovornosti. 100% prihvatanje odgovornosti za ono što se unutar mene dešava. Šta to znači? Ja ne mogu da utičem na ovo vreme koje je napolju. Ja ne mogu da utičem na neke okolnosti koje su van mene. Ali sam izuzetno odgovoran za ono šta ja mislim o tome. Kakav je moj fokus? Čemu ja pridajem važnost? Kako ja gledam na tu situaciju? Da li na situaciju gledam kao nešto što se tu stvorilo da bi mene potpuno poremetilo, da bi me kaznilo, da bi mi dokazalo da je to moja loša sreća ili karma neka iz ko zna kojih života, šta će već ljudi da pomisle, ali to svako je od nas sklon da u jednom trenutku misli da je manjak sreće. Ili ću da kažem, aha, ova situacija sada meni nešto govori. Šta sad ja iz ovoga učim? Šta ja mogu iz ovoga da shvatim? Kako ja mogu ovu situaciju da iskoristim kao polazište za neko svoje novo učenje? To je 100% ja, to jest 100% odgovornost, to jest 100% šta se unutar mene dešava. To je važno, ne šta se unutar drugih. Ljudi su tu i mnogi imaju utisak da su ljudi koji ih okružuju često pogrešni ljudi. Nisu to pogrešni ljudi, to su ljudi koji su slika i prilika onoga što se unutar nas dešava. Onih naših najvećih strahova, onih naših najvećih verovanja. U što ja to verujem? Ako samo pogledam 5-6 svojih najbližih ljudi iz okruženja, tačno mogu da znam u što ja to verujem o životu. Da li ja verujem da je život muka, ili ja verujem da svako ima pravo na uspeh. Sve zavisi od toga, zaista, ako bih pogledao najbliže ljude, mogao bih mnogo toga da naučim o sebi. Sve je nekako ogledalo, ali mi često ne želimo da vidimo to ogledalo, ne želimo to sebi da priznamo i želimo da se bavimo mnogo više tuđim životom nego sobom. A kada smo kod ogledala, to i vaša supruga je tačno tako, vaše ogledalo. Bavite se to istim pozivom sada. I to je isto fascinantno koliko je ona u stvari u moj život ušla i mnogo toga u stvari unela. Ona je meni pre mnogo godina govorila, pre 10-ak, 15 godina, pa dobro, ali ipak je mnogo važno da misliš pozitivno, da šta mi pričaš, to nemoj to da mi pričaš, ja ne mogu da mislim pozitivno, da to je bilo nekada. Onda je ona bila ta koja je našla tu famoznu knjigu Louise Hay i unela je u kuću. Ona je, znači, jednostavno, to je kao neka vrsta, u stvari, nekog našeg dogovora naših duša da se uzajamno upotpunjujemo. I ona sad već dosta dugo, veoma uspešno radi i ona se negde opredelila da radi sa ženama upravo na polju fizičkog izgleda, na polju kilaže, na polju tog mentalnog pristupa rešavanju te situacije. I ovo može biti korisna informacija za naše mm-hmm. gledateljke ukoliko je tako. Tako je, zato što često, i to pogotovo kada pred leto, svi bi nešto brzo da to reše, međutim, reši se to, to može da se nekako kao sanira, uslovno rečeno, ali onda opet se vratimo... Da, problem vratimo ostaje u glavi. Tako je, zato što je problem uvek u glavi. Čega smo to suštinski gladni? Koju smo to emociju zatrpali, od čega smo se zaštitili, napravili bukvalno štit od kilograma da nam neko možda ne priđe, da nas ponovo neko ne povredi, da ne budemo možda privlačni za nekoga ili ko zna šta već sve tu može da bude. Svako je to uradio na neki svoj način. Iz nekog svog razloga. Tako je. Ali kada se prođe kroz taj proces, mnogo toga se otkrije. Siniša, i pored svega toga što, mm-hmm. što znate, što ste naučili toliko grada na sebi, ja bih da negdje da dokažemo našim gledalcima da ste vi čovjek od krvi i mesa, odnosno da osjećate sve emocije, mm-hmm. Ili budete
tužni ili izađete nekad, što se kaže, iz takta? Kako da ne? Samo je razlika u tome. Samo je razlika. Ja pre kada se iznerviram ili kada tako nešto ono puknem ili to je moglo da traje i da to nosim dugo. Pa me neko iznervira, pa ja posle 5 dana ne znam ušte kako s tom osobom, ušte ne mogu da, a moraš da je viđaš ili moraš da radiš njom. Danas to traje mnogo, mnogo kraće. Ja danas upravo iz tog koncepta, opet je to u meni, pa nije druga osoba nešto uradila. Možda je neko uradio nešto, ali suštinski, šta ja mislim o tome? Šta je lekcija za mene? Svaki odgovor je u nama. Svaki odgovor je u meni. Zbog čega to mene tako boli? Neko je rekao nešto ružno o meni. Pa da li zaista to, da li zaista ja treba da nosim to kao teret, ili treba da vidim, a čekaj, pa zbog čega je mene to povredilo? Sigurno me je povredilo zato što ja sam negde na nekom nivou imam takvo mišljenje o sebi. I ajde da vidim šta mogu da uradim da ojačam sebe. Kad tako posmatramo stvari, onda meni je gluma, na primjer, studije glume su mi puno pomogle u tome. To je nama naša profesorka Mira Banjac stalno nekako podcrtavala i to je bio veliki, veliki zadatak. Mi uradimo neku vežbu, neku scenu. Kada se ta scena završi, vi ostanete i dalje na sceni i onda svi, sve kolege imaju pravo da vam kažu sve što im se ne sviđa. I vi stojite i oni pričaju, imaju pravo da vam kažu šta vam se sviđa. Ali nauči da čuješ kritiku, da prihvatiš. Da primiš kritiku i da je potpuno u redu da ljudi imaju drugačije mišljenje. Zamislite kad biste se svima dopadali, zamislite kad bi se vi govorili da ste divni i kad bi sve bilo, pa život ne funkcioniše tako. Ali šta ja mislim o sebi je mnogo važno. Šta ja mislim, kako ja sebe da zaštitim, kako da ja prestanem da omalovažavam sebe, kako da prestanem da kritikujem sebe. I ovi procesi su mi pomogli da upravo to, da brže izlazim iz tih faza i da vidim, aha, šta ja to kod sebe možda još uvijek nisam prihvatio? Zašto je to mene uznemirilo? Kako mogu da pronađem mir? To su putanje kojima sada idem. Više ne trošim vreme na kukanje, na zvanje 10 ljudi, da im se požalim, da mi oni kažu jeste jadan ti, nego ajde da vidim šta ja to mogu da uradim. Sam sa sobom. Tako je. Da. Čini se da sada si skrenuo negde sa putanje glumačke. Pa, negdje ostala je malo sa strane. Skrenuo sa putanje. Mnogo manje je glumačkih poslova. U prvi mah je to bilo zato što sam zaista želeo, nekako sam se zasitio. I baš sam se zasitio pozorišta i nekako sam se malo povukao da odmorim. Ono što sam najviše nastavio da radim i dalje jesu radio drame. Snimao sam nešto za televiziju i sada sam u nekoj fazi posljednjih 6-7 mjeseci gdje me ponovo nekako mami da nešto radim. I imao sam skoro opet, pre neko večer sam upravo radio imao sam jedan lep glumački zadatak na jednoj svečanoj akademiji gdje sam igrao despota Stefana Lazarevića. To je bio jedan lep za mene onako povratak opet u tu priču. Glumački deo mog bića je i dalje u meni, on ne može, jednostavno vaša kreativnost ne može da nestane, ali siguran sam da ukoliko bude se desio neki zadatak kao što je bio, na primjer, serija Miris kiše na Balkanu, kada se desi nešto tako važno i značajno za mene, da će to mene da nađe i da je to nešto što meni nikad ne može da bude oduzeto. Prema tome nekako i mirno posmatram i tu situaciju i verujem da život za mene uvek ima dobar plan. A moje je samo da... Uloga će se sama javiti, je li tako? Uloga, ako mi je potrebna, sama će da dođe. Nismo se dotakli, a smatram da je jako važno da pomenemo tu veliku ženu koja je to, nažalost, nedavno i preminula. Čistiti đak bio, Luisa Hay. Kada si čuo tu vest da je preminula, čega si se prvo setio? Šta je to što ti je ona pružila i ostavila u amanet? Prvo čega sam se setio sam se tog našeg susreta. To je bilo zaista onako, u sekundi sam se opet vratio u taj trenutak i malo smo pričali pred početak emisije. Kada sam se sreo lično sa njom, ono što je bilo najfascinantnije, ne neka rečenica ili nešto što je ona, neka misao, nego to osjećanje koje nosim iz tog susreta.
to, kada sam sedeo sa njom, sedeo sam u prisustvu, bukvalno u prisustvu mira, ljubavi, prihvatanja. To šta ona emituje, to je to što emituju zaista posebni neki ljudi. Neki ljudi koji su tu s nekim drugim razlogom. I sve ono što je ona ostavila kao svoju metodologiju učenja, filozofiju, kako god to nazvali, vi kada ste s njom u prisustvu, vi zaista vi to imate, imate priliku da to zaista doživite, da je to, da ne mora čak ni reč da se progovori, a to je to. E, to je neki trenutak koji je ostao zabeležen u mom srcu i koji sam siguran ću nositi ceo svoj život, i svaki put kada se setim nje, to će biti to. I kad se to desilo, vrlo brzo sam i organizovao u Beogradu jedno veče posvećeno njoj, jer mislim da je ostavila nešto što je za običnog čoveka veoma dragoceno. Postoje mnoge metode, postoje mnogi pravci koji pomažu ljudima, ali ono što je mene najviše privuklo njenom učenju jeste jednostavnost. Jeste mogućnost da svako to razume, da nema veze koji je nivo obrazovanja, da ne moraju da se koriste nikakvi fancy izrazi, niti bilo šta, nego jednostavno kako da osetimo sebe i kako da nekako budemo u kontaktu sa sobom, da je to negde na jedan vrlo jednostavan i praktično primenljiv način. Danas ti svoje znanje nesebično prenosiš i na druge. Hoćemo da pomenemo gde te, eto, možda uskoro mogu poslušati svi koji su zainteresovani. Prvi događaj koji predstoji, to je, čini mi se, 21. i 22. oktobar, to će biti dvodnevna radionica, upravo radionica koju je Luisa Hay kreirala i koju već, evo, 7 godina vodim po celom regionu i po Evropi. To je jedan fenomenalan program koji pruža stvarno mogućnost da se sretnemo sa sobom na jedan vrlo, vrlo konkretan način. To je ono što predstoji. Izlazi nova knjiga posle 2,5 godine. Na sajmu knjiga će da izađe moja nova knjiga Jači od bola. Ovoga puta imam i novog izdavača. Za Lagunu Laguna će da objavi tu knjigu i u novembru će da bude jedan seminar u Beogradu koji će biti negde u konekciji upravo sa tom knjigom. Svakako ispratit ćemo sve događaje. Hvala ti, Siniša, puno što si danas došao. Zrenjanin bio naš gost. Znam da meni sigurno ovako dosta mudrih i korisnih misli si nesebično dao, verujem i našim gledocima, ali imamo mi za tebe jedno iznenađenje, zapravo jedan poklon knjižare Agora, sa kojom sarađuje naša televizijska kuća. Naš prijatelj, knjižara Agora, inače nudi, čisto da i gledalci znaju, veliki izbor knjiga za sve uzraste i to po izuzetno povoljnim cenama. A na Beogradskom sajmu knjiga Agora će se predstaviti i bit će mesto gde će se pojaviti sa novim naslovima domaćih i stranih autora. Knjižara Agora nalazi se na uglu ulice Koče Kolarova i Proleterske, a specijalno za našeg današnjeg gosta, Sinišu. Evo, ovo su te oni pozdravili puno i poslali roman Stid. Santiago Roncagliolo je autor, a ja moram da napomenem da je prevod sa španskog jezika za ovu knjigu radila naša sugrađanka Bojana Kovačević-Petrović. Evo, izvolim. E, pa hvala i knjižari Agora, je li tako? Da. Jeste. I hvala tebi na pozivu. Zaista sam uživao, bilo je lepo. Ja volim kada vodim razgovor s nekim, a kada taj razgovor bude ipak malo drugačiji. Ovaj razgovor je bio drugačiji po mnogo čemu i uživao sam. Hvala. Zato ćeš nam rado biti opet gost. Hvala ti još jednom puno. Hvala. U petak veče u klubu Kafemat održan je jedan po prvi put zanimljivi kviz humanitarnog karaktera pod nazivom Pub Kviz. O čemu se radi, čućemo od koleginice Sanele Milošević. Humanost nikada ne izlazi iz mode, a društveno odgovorni pojedinci i kompanije u Zrenjaninu ovoga puta priključili su se humanitarnoj akciji Koncept bara Kafemat, a u cilju prikupljanja pomoći dečijem odeljenju Zrenjaninske bolnice. Uz dobru zabavu, ali i proveru svog znanja, donirali su sredstva. U pitanju je čuveni pub kviz.
izvođače kviza, da ih tako nazovem, su organizacija iz Beograda koja se zove Pub Quiz. Oni se profesionalno bave organizacijom kvizova. Ceo koncept je osmišljen tako da se pokriju sve oblasti, da se pokrije opšte znanje, ali da je akcenat na zabavi. Nema formalnog propitivanja, nekih strogih pravila, međutim, ipak postoje način na koji se takmičari ocenjuju, kako bismo na kraju dobili pobednika koji će biti nagrađen, pobednička ekipa će biti nagrađena večerom u kafemoriću. Iz kojih sfera su upravo te prijavljene ekipe? Da li su to ipak neke kompanije, organizacije ili prosto građane koji su se samo uformili u ekipu? To je miks. Znači, dolazili su samo inicijativno građani, okupljalo se društvo, drugari, međutim, postoje i kompanije kojima je ovo neki vid zapravo team buildinga. Došle su recimo dve ekipe iz Gomexa, došla je ekipa iz bolnice koja je podržala zapravo na taj način svoje kolege, njihova ekipa se recimo zove Ne daj Bože da vam zatrebamo i slično. Znači, taj akcenat na tim duhovitom pristupu celoj priči je ono što se meni posebno sviđa, a vidim i našim takmičarima. 13 prijavljenih ekipa koje su se sjajno zabavile. Ipak kažu da pitanja nisu bila toliko laka. Zrenjanski Malac Genijalac tradicionalno i sa puno volje učestvuje u humanitarnim akcijama. Zaista se trudimo da pažljivo biramo da učestvujemo koliko god možemo u svim tim većim humanitarnim dešavanjima. Drago mi je da učestvujemo u kvizu, da se lepo provodimo, a da pritom sredstva koje smo svi zajedno priložili će biti namenjena dečjem odeljenju bolnice u Zrenjaninu. Mi imamo dugogodišnju dobru saradnju sa Zrenjaninskom bolnicom i kad god smo u prilici da im pomognemo, mi se odazovemo tom pozivu i logično je bilo da se odazovemo i pozivu kafemata da budemo deo pub kviza, koji je zaista jedan sjajan događaj u Zrenjaninu. Meni je čast i zadovoljstvo što je kompanija Gomex bila deo ove divne priče, a u isto vreme mi je i drago što se toliko takmičara i ekipa odazvalo ovom pozivu. Zrenjaninska bolnica i oni najmlađi koji se leče u njoj zaslužuju svaku pomoć koja može da im se obezbedi i na ovaj način smo se mi, iskreno se nadam, bar nekako uključili u poboljšanje uslova za lečenje tih najmlađih koji su u našoj bolnici, a u isto vreme ja želim lekarima dečijeg odeljenja u Zrenjaninskoj bolnici i medicinskim sestrama na dečijem odeljenju Zrenjaninske bolnice da imaju što manje posla, da ne rade ništa, jer to je u stvari nekako i naša želja večeras ovde, dakle da pomognemo pedijatriji Zrenjaninske bolnice, ali da oni zaista nemaju posla. Ajmo sada iskreno ovako, četvoročlana ekipa je u pitanju, da koliko ste realno odgovora znali, da li vam se pitanja čine negde teška ili su to pitanja, zapravo jesu pitanja iz opšte kulture i s koliko bodova možete da procenite da raspoložete? Ekipa je dva puta četvoro, dakle nas osam se takmičilo u pub kvizu, pa znamo bolje od đaka petaka, a možda malo manje od đaka osmaka, ali tu smo negde, znači otprilike drugo polugodište šestog razreda. Mi smo zadovoljni pokazanim znanjem, organizatori su zadovoljni našim odzivom, ja sam u to sasvim siguran, ali mislim da ono što je najvažnije, dobro druženje, upoznavanje nekih novih ljudi koje do sada nismo imali prilike da vidimo i naravno taj humanitarni cilj, humanitarni razlog zbog kojeg smo se na kraju krajeva i odazvali i bili deo pub kviza. Vrlo originalni nazivi takmičarskih ekipa, pa su tako snage odmerili gomekske širići. Ekipa pod nazivom Makarenko, Šarage, Kumovi, Legende i mnogi drugi. A bilo je tu i pitanja za koje smo bili sigurni da znamo odgovore, no ipak nismo bili u pravu. Sport, kultura, geografija, film, samo su neke od oblasti u kojima su takmičari odmerili snage. Ipak, kao najuspešniji, pokazali su se takmičari ekipe Gomekske širići. Čitavo veče proteklo je u dobroj zabavi i druženju, a dečije odeljenje Zrenjaninske bolnice dobilo je sredstva koje su neophodna kako bi isto poboljšalo svoj rad. Spoj humanosti, zabave i poslovne saradnje dao je rezultate. Ženski fudbalski klub Radnički 1919 posle gotovo 13 godina ušao je u prvu ligu
Srbije, naravno za žene. I tim povodom moji gosti sada u Vikendici su Radovan Vjetov, šef stručnog štaba, trener prvog tima. Dobrodošli u Vikendicu. A tu su i dame, fudbalerke naše uspešne, Milena Nikolić, Nikolina Vjetov i Anastasija Knežević. Kasnije ćemo o svakoj pojedinačno nešto reći. Dobrodošli vi u Vikendicu i sve čestitke, a tu su, kao što vidite, na stolu i brojni pehari. Hoćemo treneru da krenemo od vas, da nam kažete eto, sa čim se to najviše ponosite i šta se najviše sija trenutno na našem stolu. Pa, najviše se ponosim sa svojim igračicama koje sačinjavaju znači, kompletan fudbalski klub Radnički 1919, ženski fudbalski klub. A što se tiče pehara, pa mi smo učestvovali na mnogo turnira, međunarodnih i na turnira u zavisnosti od kategorija. Mi smo tu doneli samo nekoliko pehara koje smo osvojili, pa od značajnijih pehara, to je 2016. godine, bile su nam kadetkinje druge u Vojvodini. Na međunarodnom turniru u Molu osvojili smo od osam ekipa osvojili smo treće mesto i sad ovi baš ni ne znam drugi turniri, drugi pehari koje smo mesto osvojili, ali otprilike uvek smo bili tu u prvih tri do četiri ekipe gde god smo se pojavljivali. Sjajno, i zato rezultati nisu ni izostali. Pa, jel teško trenirati devojke? Pa, znate šta, da vam kažem, kako sam ja došao uopšte da budem trener devojaka, moj bivši trener, pokojni Milanko Sredojev Beli, pozvao me da li bih ja prihvatio da vodim ženski fudbalski klub Radnički 1919 iz Drenina. Meni je to u samom momentu bilo čudno, jer ja sam se bavio znači vođenjem muških ekipa i na kraju krajeva prelomio sam i prihvatio sam. Došao sam u klub koji je u tom momentu bio bukvalno na rubu egzistencije sa nekih 12-13 igračica, dosta je bilo istrošenih igračica, što mi kažemo, odnosno starijih. I kad sam video, sagledao situaciju, seo sam i popričao s njima i rekao sam treneru, ovde treba malo duži rad, dugoročniji rad i jednostavno bez rada sa mlađim kategorijama ne možemo napraviti nikakve uspehe. Odmah smo bukvalno stupili u kontakt sa klubovima iz okoline, klubovima iz grada, bila tu poneka devojka gde su trenirali, sve to smo sve stacionirali u Radnički i onda iz godine u godinu mi smo podmlađivali sastav, umasovljavali smo seniorsku ekipu i u jednom trenutku došli smo posle tri godine rada da smo uspeli da spojimo mladost i iskustvo. Što bih rekao, devojke koje su mlađe trenirale, dobile su pravo nastupa za seniorsku ekipu i imali smo nekolicinu devojaka iz garniture kada je počeo ženski fudbal da se igra u Zrenjaninu i tu smo došli do nekog spoja iskustva i mladosti i onda je polako počeo uspeh da ide uzlaznom putanjom. Mogu reći da sam ja, ovo mi je peta sezona u ženskom fudbalu, nikad nismo bili ispod četvrtog mesta. Ove godine smo završili na drugom mestu i zbog nekih pomeranja u okviru organizacije u ženskom fudbalu u Srbiji, mi smo dobili mogućnost da se takmičimo u prvoj saveznoj lizi Srbije za žene, što smo prihvatili. I odmah mogu reći da ove godine se takmičimo i sa mlađim kategorijama u razvojnoj lizi Srbije, grupa Sever Vojvodine, gde ima jedna ozbiljna liga sa 12 klubova sa cijele teritorije Vojvodine. Tako da mi sad igramo na dva fronta, znači igramo u drugoj lizi, u prvoj lizi Srbije za žene, seniorska ekipa i mlađe kategorije, to je pionirsko-kadetska ekipa koja igra u razvojnoj lizi Srbije. Pa vi ste nama sada sve ispričali. Sada da čujemo malo devojke. Evo mikrofon je kod Milene, koja je inače trener u mlađim kategorijama, takođe i igračica u seniorskoj ekipi. Pretpostavljam, Milena, da te to inače pitaju svi koji čuju, odnosno kada saznaju da se baviš fudbalom, odnosno da igraš fudbal, kako to negde, ono to nam manje ide uz žene, ne kažem da ne ide, ali negde manje. Pa ovako, ja imam tri brata i onda uz njih sam igrala fudbal, uvek im je trebao ili sudija, ili golman, ili igrač, tako da sam ja bukvalno od 5. i 6. godine krenula sa njima da igram, a
Posle sam počela od 10. godine sa dečacima u selu u Tomaševcu i kasnije 2002. godine kad se oformio ženski fudbalski klub Futura u Zrenjaninu, tu sam prešla i tu sam nastavila. Znači, fudbal je tvoja već dugogodišnja ljubav? 17-18 godina već. Svaka čast. A evo, kao što rekao, ti ujedno i treniraš mlađe kategorije. Tako je, da. Kako ti se dopada taj izazov? Pa dobro je, najlepše raditi sa najmlađima. Mnogo toga mogu da učim kroz njih, da stičem iskustvo u trenerskom poslu i na kraju krajeva najbitnije je druženje, sportski uspeh njihov u budućnosti i mogu samo da budem ponosna kasnije na njihove uspehe koje budu ostvarivati. Sjajno, sjajno. Dodaj mikrofon sada Nikolini. Nikolina ima svega 5 godina, je li tako? Da. Pa Nikolina, otkud ti u fudbalu? Zašto ne igraš balet kao sve devojčice? Završio se. Šta kažeš? Završio se. A završio se, si igrala i balet? Jesi? Mm. A voliš sad fudbal da igraš? I u te to deka nagovorio? Znam da igram. Znaš da igraš, jesi dobra? Da. A je li teško šutati loptu? Pa ne daju mi da šutim. A ne daju ti da šutim. Ti si tu tek, vidim, početnik, jel? Početnica? Yes. A ili te privlači ovako? Volala bi da naučiš, jel? Da ti daju, recimo, da šutiš. Pa, šutnu i onda ja ne mogu da šutim. Ti ne možeš da vratiš, jel? Nema veze, poraštiš i ti kao ove devojke, vidiš, pa ćeš moći. Dobro, da čujemo sada Anastasiju. Igračica u ovom klubu, Anastasija, da li se i tebi čude kada čuju da igraš fudbal? Šta kažu momci, jel kažu jao ne, bežimo od nje? Pa, od prilike, mislim, na prvi pogled ne bi nikad rekli da treniram fudbal, ali kad kažem onda se stvarno začude. E, a zašto si počela treniraš, zbog čega te pa ja sam od malena se družila samo sa dečacima i onda sam pratila njihove stope. Znači da znate, ukoliko vam se ćerke druže samo sa dečacima, bit će fudbalerke. Pa neću biti samo fudbalerke. Šta fali i da budu, jel tako? Pa ne, fali ništa. A da li je nekad, bar meni se tako čini kao laiku, možda grub sport za žene? Pa jest. Jest? Moraš biti grub u igri. Mm-hmm. Inače, ne možeš ni da igraš. A li bude povreda? Pa bude, ali nosim se s tim. Mm-hmm. Ali klasa. Koliko dugo si sad ti već u ovom sportu? Pa ja sam počela u 3. razredu osnovne sa dečacima, pošto sam živjela u Žitištu, tamo sam sa njima. I posle kad sam se preselila u Zrenjanin, prvo sam se stidala da treniram i od pre 2 godine sam tek počela ovdje. Mm-hmm. I koja je tebi ovako najznačajnija titula? Pa. U kojoj si ti učestvovala i dala svoj doprinos? Pa ne mogu sad da se setim nijedna. Sve su podjednako bile. Sve su ti bitne. Da. Sve su mi bitne. Dobro. Podjednako. Hvala vam, devojke. Puno trenera. Ajde samo još da kažemo šta je to sad što vas očekuje u nastavku sezone. Pa u nastavku sezone, sljedeći vikend počinje sezona. Prvo gostujemo mač u Šapcu. I mogu reći da nama ovo sad predstavlja jedan veliki izazov, ali veliki izazov, ali jedan veliki zadatak. Mi smo ispred nas stavili jedan cilj da idemo postepeno, znači da se ne bi zaluđivali neki stran, znači opstanak u lizi, poboljšanje trenažnog procesa, sticanje, kroz taj trenažan takmičarski proces sticanje neke rutine, iskustva, pa kroz vrijeme, ako Bog da, možda Zrenjanin jednog dana bude i superligaš. Najveći primat i dalje stavljamo na rad sa mlađim kategorijama i naš cilj je da Zrenjanin predstavimo, a kroz vrijeme i da bude jedan centar našeg okruženja za ženski fudbal. Imamo jako dobru saradnju sa svim seoskim klubovima, sa školama fudbala iz grada i degod. Se pojavimo kao ženski fudbalski klub, to nekako sve imponuje i svi nam nekako izlaze u susret. Imali smo razgovore i sa čelnicima grada, gdje će od sljedeće godine malo biti to bolje poduprto, što se kaže. Imamo jako dobru saradnju sa javnim, sa sportskim objektima,
Srijan Muslim sportski objekti koji su nam izašli u susret, dobili smo na korištenje, igramo utakmice na gradskom stadionu. Znači, generalno da podvučem, ovu sezonu ćemo se boriti da opstanemo u toj lizi, da razvijemo omladinsku školu, da postavimo jedan prepoznatljivi centar ženskog fudbala za naše područje. To su nam neke od ovih glavnih ciljeva. Pa lepe ambicije imate i mi svakako vas podržavamo u tome i pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala i vama. A sada smo i dalje u svetu sporta. Nakon fudbalerki pogledat ćemo reportažu koju je moj kolega snimio u sportskom centru Bambi, gde je intervjuisao male fudbalere. The name of the game. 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 Ole, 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 ole. We are the champions. We are the champions. Fudbalska akademija Bambi sa svojim mladim članovima na mnogim takmičenjima ostvarila je zapažene rezultate koji su, kako sam trener Jovan Blažić kaže, napravljeni zahvaljujući vrednom radu. Posle letnje pauze, da kažem, dečaci su se ponovo okupili, počeli smo naporno da radimo, da se vredno spremamo za, da kažemo, gradsku ligu i za predstojeće turnire koje nam slede u ovom periodu na koje smo i počeli da učestvujemo. Tako da sve onako krenulo svojim tokom i ide se i sve najbolje. Sigurno da deci ti turniri odgovaraju, to im daje nekako i motiva i podstreka, a i osjećaju se verovatno mnogo bitnije. Pa zaista, turnir je njima nešto najlepše što može da se desi. Oni žive za taj dan, da učestvuju na tom turniru, da se druže sa drugim dečacima iz raznih škola fudbala. To je jednostavno za njih praznik fudbala i na kraju krajeva da osvoje neku medalju. Ja vidimo da ovde sad dolazi i ona najmlađa ekipa, možemo je tako nazvati. To znači da vi omasovljavate klub i da je, koliko ja znam, sad i krenuo upis novih članova. Naravno, kako krenuo je školska godina, tako vršimo i upis dečaka, radimo razne promocije po školama, omasovljavamo decu u godištu 2010. 11. i mlađe, tako da svi oni koji su zainteresovani da se pridruže Akademiji Bambi mogu nas potražiti u sportskom centru Bambi, dobiti potrebne informacije za upis. Svi članovi Fudbalske akademije Bambi imaju priliku da se usavršavaju kod vrhunskih ljudi, licenciranih trenera, koji im na najbolji mogući način prenose znanje i sportski duh. I kaži mi, jel ti se dopada ovde na ovim treninzima? Naravno. Šta posebno? Pa fudbal. I šta ti se posebno ovde na Akademiji Bambi dopada? Pa lopta. Dobro, šta očekuješ od narednih turnira? Pa očekujem da budemo prvi. Šta očekuješ ti od nekih narednih turnira? Pa očekujem da ćemo biti prvi. Dopada mi se teren i organizacija naše klube. A kaži mi, kako je ovde društvo, kakva je atmosfera, ali ti se dopada to? Pa da mi se ne dopada, ne bi sigurno ovde bio. Turniri kojima si učestvovao do sada? Pa poslednji turnir je bio na Meridijani. Šta očekuješ ti inače za neku godinu, dve dana od samog sebe? Pa ako budem naporno radio, rezultat će doći. Robert Kiš, trener najmlađe grupe na Fudbalskoj akademiji Bambi, prokomentarisao je rad sa decom i njihov kvalitet. Pa po meni je ovo nešto najlepše. Mislim da svaki san fudbalera kad završi fudbalsku karijeru da se bavi trenerskim poslom. Ja još nisam završio, ali krenuo sam da radim sa najmlađima i mogu da kažem za ovih mjesec i pol dana koliko radim da je stvarno nešto najlepše. Ali ono što smo primetili jeste da oni zaista sa tobom imaju dobru komunikaciju, ti sa njima dobro sarađuješ i vidimo da oni sve to uslove što im ti kažeš. Pa posle mjesec, dva, oni to shvate i slušaju, jednostavno vole to i slušaju. Ima tu dečkića, da kažem, koji već treniraju 2-3 godine, što je jako, jako puno za tako mali uzrast. Ja se nekada pre treniralo jako, jako kasnije, sa 10-11 godina i već sad kreću sa 4-5. I kažem, jako brzo kapiraju sve stvari što se radi i bitno je samo da kažem da imaju tu pažnju i da slušaju. Prve utakmice deca će igrati između sebe, a kako vreme bude odmicalo, organizovat će se i različiti turniri prilagođeni njihovom uzrastu.